Ćao svima, ja sam Ivana iz Lugana. Na prvim slikama vidite mene apsolutno zdravu. Već od 43. rođendana ja sam se jako teško razbolela. Imala tešku operaciju koja je donekle prošla dobro, ali sam videla pogoršanje na drugu stranu. Trudila sam se da imam neki normalan život, iako mi se, kompletno stanje zdravstveno pogoršalo. 15. januara su me obavestili da za mene nema leka, da niko ne može ni da me operiše, ni da mi na drugi način pomogne. Znači, teški opijumi do kraja života. 6. marta Stefan Dankin-Steen stavlja video Danke na grupi koju sam pratila o njenom zdravstvenom problemu i ja tu njoj pišem. Nešto smo komentarisali u vezi toga, ali dali smo jedna drugoj podršku. Znači, to je bio prvi kontakt sa njom. Onda sam je zapratila na Instagramu. Već popodne mene zovu da mi kažu da me zove hirurg. Da hoće da pokuša da mi pomogne na neki način. 10. marta idem za Lucern i jednostavna operacija je više bila na slepo. Ali on nije više mogao da me gleda kako se muči. Operacija je zakazana za 24. mart. Ja se budim posle 4,5 sata operacije. Operacija sasvim uspela. Ali meni dođe da se javim Danki. Tek što sam se probudila iz anestezije, neki glas unutrašnji mi kaže šalji Danki poruku da si dobro. A ja ne znam ni ko je Danka. Danka meni odgovara, šalje mi fantastičnu poruku, koja mi je dala baš hrabrost neku. I poklanja mi seansu sa njom za rekonekciju. Niti ja znam ko je Danka, niti šta je rekonekcija, ali zahvalna sam joj. Evo sad, mjesec dana posle operacije, ja se javljam Danki, meni je bolje, polako se oporavljam. Ja se javljam Danki i otkrivam da smo imali sličan zdravstveni problem. Mislim, fantastično. Energije su čudo. Mi smo čudo. Znači, molitve, meditacija samo može da nas spoje sa ljudima koji su kao mi. Ja ništa manje ne tražim. Jutros mi je radila seansu koju sam ja jedva čekala, iako nisam znala šta je, nisam htjela ni da se informišem. Odležala dok mi je radila terapiju, samo sam se prepustila i sve je radila za mene. Pošto sam baš doživjela tešku operaciju, nisam puno mogla da hodam, ali mi je ona rekla, ako ideš do prve klupe, danas ćeš i do druge. Evo ja prošla i drugu klupu i treću i napravila baš lepu šetnju. Super se osjećam. Fantastično je da se radi sa Dankom. I zahvalna sam joj od srca što je predivna duša. I hvala Gospodu Bogu što postoje takve osobe. Dobre osobe i hvala stvarno njoj i Stefanu za ono što jesu.